Da je štampanje i slanje pisama penzionerima u oktobru ove godine naručila i platila Srpska napredna stranka, potvrdio je VD direktora pošte Zoran Đorđević. Iz onoga što je dospelo u javnost može se zaključiti da ih je potpisao Aleksandar Vučić, bez navođenja funkcije predsednik Srbije. U tom trenutku on više nije bio ni predsednik stranke. U pismu je uz zahvalnost najavljeno i povećanje penzija i jednokratna pomoć od 20.000 dinara u decembru. Ubrzo se ispostavilo da je to i mesec održavanja izbora. Slična situacija desila se i 2018. I to pismo je potpisao Aleksandar Vučić, bez navođenja funkcije predsednika, ali uz isticanje znaka Srpske napredne stranke. Predsedniku tada nije bilo jasno zašto javnost negoduje. Hoću još jedan put da im se zahvalim, ali da kažem da mi je žao što niko sadržaj pisma nije preneo. Svi su se toliko uzjogunili i uzbunili oko svega, samo niko nije rekao šta sam ja to napisao u pismu našim penzionerima. Zahvalio sam im se jer bez njih reforme u Srbiji ne bi mogle da budu uspešne i hvala njima. Zakon je jasan. Politička stranka ne može da raspolaže ličnim podacima penzionera, kaže Rodoljub Šabić, koji je te 2018. bio poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti. Podseća da je tada utvrdio da podacima nije raspolagao generalni sekretarijat predsednika, već Srpska napredna stranka, koju je tada predvodio predsednik države. Jedan državni organ predao je jednoj političkoj stranci, a ona je posle tom svom šefu stranke koje stiče Makovac predsednik Republike stavila na raspolaganje bazu da je koristio da bi slao to pismo koje je napisao. To je krivično delo. Kad neko službeno lice preda podatke o ličnosti iz baze koja je ustrojena zakonom utvrđene svrhe, preda nekom trećem da bi on koristio neke treće svrhe, to je bez sumnje krivično delo. Iz Srpske napredne stranke povereniku su tada saopštili da su do ličnih podataka došli terenskim radom u akcijama od vrata do vrata, ali je poverenik to objašnjenje ocenio kao neozbiljno jer je broj onih kojima su poslata pisma bio identičan broju penzionera u bazi fonda PIO. Čak se nije vodilo računa ni o tome što su pisma u nekim slučajevima poslata maloletnim korisnicima porodičnih penzija. Poverenik je tada zbog nesaradnje podneo prekršajne prijave protiv fonda i odgovornih u fondu. U jesen 2019. fond je zbog toga kažnjen sa 50.000 dinara, a direktorka fonda sa 5.000 dinara. Poverenik je posle pisma predsednika penzionerima podneo i krivičnu prijavu protiv NN službenog lica u fondu PIO, zbog sumnje da je lične podatke penzionera neovlašćeno ustupio Srpskoj naprednoj stranci. 5 godina kasnije pitali smo tužilaštvo u kojoj je fazi postupak. Obaveštavamo vas da je u toku predistražni postupak u kojem se prikupljaju dokazi i potrebna obaveštenja, te da će nakon dostavljanja policijskog izveštaja i svih traženih obaveštenja biti doneta odluka o daljem postupanju. Šta je tužilaštvo radilo sve ove godine, ja ne znam, ali budući da nema nikakvog ishoda, vrlo se logično nameće zaključak gde se stvar gura u zastarelost. Znate, to je zaprećena kazna 3 godine zatvora, zastarelost nastupa posle 6 i mi smo vrlo blizu na stupanju zastarelosti. Ali kad to već kažem, onda moram reći da postoji jedna stvar, jedna jedina stvar koju bi u stvari, recimo, aktualni poverenik treba da proverava, jer sve druge su sasvim očigledne. Dakle, to je bila, neću reći, izvesnost, to bi trebao sud da potvrdi, ali gotovo više nego osnovna sumnja o svemu ovom što vam se govori. Dakle, da li je samo 2018. izvršeno krivično delo ili se to krivično delo vrši kontinuirano, onda kad to nekom zatreba. Penzioneri su do sada 3 puta dobili pismo zahvalnosti, jer su, kako je navedeno u pismu iz 2018. prvi podneli teret finansijske konsolidacije zemlje, kada su im 4 godine bile umanjene penzije. U pismu koje su penzioneri dobili 2 godine kasnije, 2020. a koje je stiglo u oči izbora, pisalo je da će im penzije ostati netaknute i da SNS planira povećanje penzija.